Da. Ajde, kad si već postoji tako pitanje, da kažemo da, kako bih rekao, zadaci trenerske organizacije su dvosmerni. Jedan smer je edukacija trenera koju radimo, drugi smer je da pokušavamo da, kako bih rekao, radimo i popravljamo status trenera generalno. Dakle, to su te dve struje. Baš smo prošle nedelje imali naš izvršni odbor gde smo puno pričali o tome. Dakle, ovo je taj deo edukacije. Ja sam zajedno sa selektorom Ustinom od početka video analize radim ja, sad već imam jako puno materijala i cilj ovog predavanja je da, ajde kažem, dokažem da naša reprezentacija igra napadački fudbal. Da bih to dokazao, ja imam dosta statistike koje ja radim, dosta snimaka kojima ću pokušati da ubedim, jer moraš da imaš nešto čime ćeš dokazati to što tvrdiš, dakle da ubedim slušaoce da naša reprezentacija igra napadački fudbal. Ono što je činjenica, nekako na pragu smo mundijala, na pragu smo Rusije i deli nas malo, ali moram i to pitanje da postavim. Da li je trenerska organizacija u krizi? Zašto to pitam? Nemamo toliko trenera u velikim evropskim prvenstvima kao što je do sada bilo. Dobro, to ne bi mogla se adresirati na trenerskoj organizaciji, to je jednostavno tako kako je, pošto naša edukacija teče isto kao i pre. Tako da, zašto nema trenera, to je jedna jako široka priča i u tu priču ne bi želeo da ulazim sada, ali ovo što si rekao da smo blizu Rusije, mi smo došli do pola, dakle odigrali smo pet utakmica, sledi još pet utakmica. Ovo do sada je bilo zaista dobro, nadamo se da će biti takav i nastavak. Imamo jedan mali problem da nekolicina naših reprezentativaca ne igra redovno u svojim klubovima, i to jednostavno može da bude jedan mali problem. Međutim, dobra atmosfera je već napravljena, nešto što, kako bih rekao, igračima prija takav način rada, takav način odnosa, tako da verujem da na tom talasu možemo da odemo u Rusiju. I nešto što iz samog jezgra, iz fudbalske taktike moram da spitam. Stiče se utisak na neki način da nikada nije bilo toliko defanzivaca u jednoj postavi, nikada toliko spoljnih, a da nikada nismo igrali toliko ofanzivnije kao sada kada je u pitanju selektor Rusa? Dobro, i to je sad isto pitanje šta znači defanzivac, pošto ja baš u današnjem predavanju između ostalog obrađujem učešće, ajde da kažemo, sistemski odbranih igrača u fazi napada. I dvojica koju ću ja večeras obraditi, to su Ban Ivanović protiv Irske i Rukavina protiv Velsa na strani, gde vidimo značajno učešće odbranih igrača u fazi napada i njihov doprinos našem napadu, čak golovi su pali posle njihovih akcija. Tako da, deliti igrače na strogo napadače i odbrane igrače, to je neko davno prošlo vreme i mi imamo samo, ajde da kažem, u osnovnom rasporedu napadači i odbrambeni igrači. Međutim, kad počne igra, onda se to menja. Kad napadamo, pokušavamo da su svi 10 angažovani u napadu, kad se branimo, isto tako. Hvala da, odnosno član Skupštine Fudbalskog saveza Srbije, evo, večeras se naši treneri mogu da čuju predavanje gospodina Pavkovića. Da, ja sam imao prilike da čujem vaše pitanje gospodina Pavkovića, ono se više nekako odnosilo na nas, Badarovački futbol u krizi. Jedan od pokušaja je da upravo kroz ovakve stvari, kroz ovakve edukacije, seminare, podignemo kvalitet kroz stručnost. To je ono što našem futbolu nedostaje. Nakako smo napravili potpuno analizu na futbolu u našem gradu, videli smo šta su to bili problemi u prethodnom periodu, videli smo šta treba uraditi da futbol u Mladenovcu krene potpuno drugačijom linijom nego što to bio slučaj u prethodnim godinama. Potrebni su dobri i kvalitetni stručnjaci, treneri u fudbalu, a onda će doći i masovnost i deca. Ja samo u tom činjenicom, kada popravimo infrastrukturu, doći će i rezultati. Rezultati koji će nama nametnuti i rangove takmičenja i sve ono što je potrebno u fudbalu. Možda fudbal nikada u težoj situaciji u Mladenovcu, ja to mogu slobodno i odgovorno da kažem, i veliki izazov pred svim sportskim radnicima, pre svega fudbalskim radnicima, da pokušamo da te stvari promenimo. Imamo i zadatak i obavezu prema prethodnim generacijama koji su postigli sjajne rezultate, a imamo i prema budućim generacijama koji treba u gradu da se afirmišu. Kroz fudbal znamo da je fudbal
najpopularniji sport, najmasovniji sport, privlači najviše sponzora, privlači najviše publike i na tome treba dosta da se radi. Ja sam siguran da ćemo ovakvim stvarima, ovakvim edukacijama i seminarima doprineti da te stvari dođu brže na svoje mesto nego što je to bio slučaj do sada. Evo da pitamo i jednu stvar oko trenerske organizacije, nešto nije baš najbolje radilo u prethodnom periodu i ja ti uvek kad izaberemo predsjednika trenerske organizacije kažemo, sad će da bude bolje. Da, ja moram da kažem vrlo iskreno da trenerska organizacija u prethodnom periodu onako zavisi apsolutno od toga ko gde radi, koliko može da se angažuje. To je osnov učešća u radu u svim drugim i u drugim strukturama, ne samo u trenerskoj. I onda dođete, pojavi se predsednik trenerske organizacije, u početku pune lana kada napravi jedno ili dve edukacije, sastanke ili seminari, kad treba na tome da se radi, da se nastavi, da se radi, nekako se izgubi motiv, elan, volja, promene se treneri u nekim klubovima i dođe do problema. Ja se sada iskreno nadam da su treneri shvatili ozbiljnu situaciju, da treba da zaštite svoj esnaf, svoju struku, da se zaštite i kao treneri, da u sklopu fudbalske organizacije koja ostavlja prostor strukovnim organizacijama za napredovanje, za rad, za usavršavanje i za zaštitu svojih prava, napravi jedan sistem preko koga će moći da podigne kvalitet nivoa rada trenerske organizacije, a to svakako će lakše stručnjake kao što je gospodin Slobodan danas, kao što će u naš grad doći još velika srpska i svetska imena fudbala. Siguran sam da ćemo na taj način motivisati i trenere i mlade igrače da se uključe u rad i da vide na neki način razliku od prethodnog perioda. Svi zajedno na tome moramo raditi, i lokalna samouprava i trenerska organizacija i treneri sami i klubovi, i to je sigurno jedan od recepata za uspeh u narednom periodu. Švišić, predsednik trenerske organizacije Mladenovca, na vama je izuzetno veliki teret da pokrenete mladenovačke trenere, da mladenovački fudbal stane na noge, da se vrati bar tamo gde je bio 2012. godine. Pa ne bih rekao da je teret, možda jedna lepa, slatka obaveza, i mislim da ćemo svi zajedno uspeti na tom putu. Naravno da ništa nije lako, ali imamo volje, želje, energije, mislim da ćemo uz pomoć naših kolega stručnjaka koji su već postigli neke određene rezultate, kao što je sada gospodin Pavković, gost naš, koji će nam pomoći u savršavanju, napredovanju, edukaciji i naravno neke akcije koje budemo u budućnosti pokretali, da će sve to doprineti popularizaciji, omasovljenju, podizanju i stručnog nivoa u našoj opštini, samim tim i boljim rezultatima mladenovačkog fudbala. Kako ćemo sa kadrom, obzirom da tu postoje troškovi B, C, A licenca, to su troškovi koje treba isfinansirati, trenerska organizacija nema mogućnosti da se oslonimo na opštinu. Ne znam da li se to pitanje adresirano na pravo. Na vas, ali tu je gospodin Spasović, propustili smo da postavimo to pitanje. Mogu da odgovorim i u svoje njegove ime, pa sve što je u moći konkretno u mojoj, nadam se tako i gospodina Spasovića, mi ćemo probati da upotrebimo, iskoristimo, da se pomogne i na bilo koji način to može, zakoniti naravno, svim našim kolegama, mlađim kolegama, stručnjacima koji budu imali želju i volju za napredovanje i za usavršavanje.